sigurno je da iz jedne bezazvane situacije, bezizgledne, kod tog penala, krenemo iz utakmicu iz 0-1, što je jako teško kad u borbi za opstanak. Posle smo uspeli nekako, iako smo znali da je napredak ozbiljna ekipa i da je opasna, da imaju dobre te napadače, da je dobre skakače, uspostavili smo nekako i na kraju, što kaže moj prijatelj, uspeli da izjednače. Drugo polovreme smo i mi isto tako gledali da ne primimo gol, ali nosilo nas je euforija tog gola, gde smo mi pokušavali na sve moguće načine da dođemo do tog drugog. Napredak se dobro branio, čekao je tu jednu kontru i stvarno iz naše kontre pretvorilo se u kontranapad njihov iz auta, gde smo mi dobili gola, imali smo situaciju da mi rešimo to bolje. Tako da, kažem, kvalitet Marjanovića glavo, to su igrači koji imaju kvalitet i to je jedna situacija, on to reši i utakmica se izgubi. Ne mogu ništa zameriti mojim igračima, ne mogu ništa zameriti na zalaganju, na htenju, na borbenosti. Mislim da su svaki od njih da je dao svoj maksimum. Mogu da čestitam akterima ovog meča i napretku i nama na fer i korektnoj muškoj borbi. Normalno da sam nezadovoljan što smo izgubili, ali život ide dalje, mi ćemo se boriti dalje. Ima još dosta kola da se igra i to je ono što mogu da kažem. Mislim da nismo zaslužili danas da izgubimo.